I evo sad smo došli iz kupovine pa da vam pokažem što sam prvo uzela u DM-u. Uzela sam ovaj balzam za kosu, razmišljala sam se da li da uzem masku ili balzam, ali u balzam nema sulfate pa sam ipak uzela zato njega. Maska čini mi se da ima. Ovo je ona linija nova za zaštitu kosu od toplote do 230 stepeni. Uzela sam prošli put šampon i rekla sam da ću vjerojatno kažem da uzmem masku, ali sam ipak uzela balzam, međutim neću još da ih koristim. Pošto sam stavljala ovaj brazilski tretman, pa ne bih trebala ništa sa sulfatima, šampon sadrži sulfata, hoću zajedno, u svakom slučaju kupila sam, ali neću još da koristim, javit ću vam kad krenem da koristim i kako mi se čini, cene 250. Uzela sam jedan šampon za suvo pranje kose, onaj sa jabukom toliko jako miriše i ne mogu da ga više podnesem, ostalo mi je malo, potrošit ću ga nekako, ali za sad ne mogu, pa sam uzela ovo novo pakovanje, ovaj nisam koristila. 250 dinara je lijep i onako blag miris i nadam se da će biti dobar. Njihov ovaj organski kakao, ponovljena kupovina, odličan je, mnogo intenzivniji i ukus i miris. 125 grama je 240 dinara i stvarno se isplati zato što je mnogo ukusniji. Sad sam prvi put uzela ovaj neki namaz sa povrćima, ako volite paštetice, evo jedna mnogo bolja zamena. U pitanju je, kažem, namaz od povrća, imali su sa maslinom, običan i ovaj sa crvenom paprikom. Pa eto da probam, cena je čini mi se 130 dinara. Međutim, našla sam jedan mnogo bolji namaz. Ima mnogo bolji sastav, mnogo manje šećera. Zaista je mnogo, mnogo bolji, samo da je i ukusniji. Nisam probala, kažem, ni jedan ni drugi. Sad ćemo da vidimo. Ovaj sam uzela u Rodi na sniženju za 110 dinara. Inače je vjerovatno tu oko 150 kao i ovaj. Iste gramaža, ovaj je običan. Isto su imali sa paprikom i još par nekih ukusa, ali uzela sam ovaj običan čisto da vidim kakav je ukus. Pa ćemo da vidimo. I u DM-u ovo već neko vrijeme planiram da kupim i nikako. Ovo je njihov proteinski krem bez dodatog šećera, zaslađen stevijom, jedva čekam da probam. 450 dinara je 250 grama, bez glutena je i baš se radujem da vidim kakvog je ukusa. Pa sam uzela i ovaj hleb da jedem uz krem. Ovo sam uzela u Rodi, u pitanju neki Hrono hleb. Bez aditiva, tralala, uglavnom čini mi se da je ok, pa eto da probam, pošto u posljednje vrijeme jedem oni Vasa hleba, ali baš mi ne ide on uz krem, pa sam uzela ovaj običan i još ovaj svež sir i jedno pile. Evo jedna ideja, ako vam se jede nešto slatko, a mrzi vas da pravite palačinke, ovo je preukusno, možda čak i lepše. Trebaće vam tortilje i nešto od voća, nešto od smrznutog voća, možete bananu i neki krem. Ja sam koristila ovaj tortilju, dakle samo presječete ovdje po sredini, ali do polovine kao što vidite da je na snimku. Tortilju zagrejete sa jedne strane da okrenete i dok se zagreva druga strana vi premažete krem, on se lijepo rastopi. I onda možete da stavite voće po izboru. Kažem, ja sam stavila malo smrznutog voća koje sam prethodno u mikrotalasnoj malo odledila. I bananu, ljudi moji, ovo je top. Top, top, top. Preklopite i uživate. Ne treba vam pola sata da stojite pored šporeta da pečete palačinke. Ovo jedno vas sasvim dovoljno i zasiti i zasladi. Verujte mi da je nešto vrhunsko i da morate da probate, pa mi javite kako vam se čini kada budete isprobali. Evo, spremam ručak i večeru, sada je negdje oko pola osam, pa da vam se javim, nisam se javljala ovih dana. Što se ručka tiče, dinstam piletinu sa povrćem, a što se večera današnje tiče, ovdje imam onu mini mozzarella iz Lidla, isickala sam je na 4 dijela i dodala puno belog luka. I ono što ja volim je da dodam čeri, malo maslinovog ulja, malo začina i to se zapeče i bude preukusno.
ali pošto nemam čeri, ono što super može da posluži jeste i ovaj sok od paradajza. Isto bude baš ukusno, samo lepo začinite i ovo ubacite u rirnu na 10 minuta i manje. Koliko da se mocarela rastopi jer je paradajz već, jel te, gotovo obrađen, a kada stavite čeri onda treba malo više vremena. Ali super je i ovako, verujte mi, i to uz neki hrskavi hleb ili ja ću da ispečem tortilje, onako malo da budu rešije. Ljudi, ovo bude preukusno. Evo ovako, ja sam prelila i kašika dve ulja, biber, a bijeli luk ne treba pošto već ima, možda malo soli, još nešto ako volite, obavezno bosiljak. Znači sve se, ali bez bosiljka nikako, i to slobodno stavite malo više i ovo se zapeče i topi se usnima. Bukvalno ova mozarela se tako lepo rastopi. A ovako pa ću da izmešam. Top. I još iseckamo tortilju ovako, kobajagi u neke trougliće. Nije ni bitno, kako god je vama najlakše. Ja sam 1,5, vi možete više manje koliko želite. Najlepši slatkiš ubedljivo, banana, kikiriki i med. Ovo obavezno morate da probate, nešto pare dobro. Evo jednog neplaniranog hola. Otišla sam do DM-a zapravo po samo ovaj proteinski kremić. Ovo je nešto predivno, već sam vam rekla, obožavam. Pojela sam i kupila novo pakovanje, naravno. 390 dinara. Preko uzmem nešto samo od voća i uzela sam jedan ananas. To ćemo sada da jedemo. Jedva čekam, nadam se da je lep. Prošli put sam u ideju uzela i bacila sam. Ceo je bio truo. Uzela sam i zelene jabuke, pošto su na bile snižene nešto ispod 100 dinara i uzela sam malo više. Banane i krastavci jedino nisu iz Lidla, to smo uzeli u drugoj prodavnici. Jedan ovaj light majonez, naravno mozzarella kao i uvek, i uzela sam ove Lidlove maramice, vlažnice. Nisam njih nikad koristila, 100 dinara su 50 komada. Mislim da će biti dobre, jako imaju dobar sastav. Dve flaše mlijeka sa manjim procentom mliječne masti i pavlakicu, to ne znam da li sam pokazala. Uzela sam ovaj sokić, ja sokove znate da slabo pijem, ponekad to bude Coca-Cola Zero. Ovo isto nema šećera u sebi i ok je skroz, eto, ako volite da se osvežite na nekom se režimu ishrane ili nešto mi slično. Ovo je skroz ok, meni je lepo, sviđa mi se, kažem, ne pijem sokove, ali eto ponekad povoljno je, pa uzela sam. Jedno integralno brašno, malo piletine i nešto svinjskog. To sve stavim u zamrzivač i onda sam njeg na narednih nedelju dana. Imam jedan paket sa AliExpressa, pa hoću da otvorimo zajedno, da vidimo što je stiglo, da pretpostavljam. Toliko toga čekam. Poručila sam tri nova kupaća, jedva čekam da stignu. Međutim, ne znam šta je sa paketima, zašto kasne. Neke čekam pa skoro već 2 mjeseca. Tako da ću najvjerojatnije da im pišem, da vidim što se dešava, nije mi jasno zbog čega kasne. A evo što je stiglo u novom paketu. Ovo je set za ovu transfer folijicu, ako želite da radite na noktijama. Ja, tamo mi je vrijeme za korekciju gel lak. Vidite, već su izrasli. Pa planiram sutra prekosutra da to sredim. Dakle, ja imam već ove folice, kupovala sam ih, njih možete kupiti pojedinačno sa raznim dizajnima. Evo ovo kako izgleda. Ja sam odabrala ovo, imam razne. Prošli put sam uzela set samo folica, 5-6 dizajna za dolar možda. A ovako u setu je 3 dolara, čini mi se, nešto tako. I ovo je, dakle, ta posebna baza za transfer foliju, ne može se obično ni gel lakom ni gelom, znači ovo nanesete na nokte, prislonite na nokat i to je to, ne seckate ništa, tu gde ste stavili, namazali, tu će da se zalepi folica, odnosno da se preslika, posle samo top coat i to je to, i super je fora, možete sa raznim šarama, ako vas mrzi da crtate, želite nešto na noktima, da ne budu jednobojni, ovo je top stvar, tako da preporuke imate, ne znam ovo da li radi, ali probat ću. Ja sam imala iz Aleksandar Cosmeticsa davno, još kad sam počela da radim nokte pre nekoliko godina. Od njih sam kupovala, ali mi je ovo mnogo popolnija varijanta, pa nadam se da će biti ok. Idem da pustim larvu napolje grebucka na vrata i idem da sprejam ručak, baš sam gladna, umorna i čućemo se. Ja se nadam da ću sutra malo skupiti vremena i snage, pošto ne radim, da sedem da snim neki video.